Komšija, dobar dan. Dobar dan. Zakasnio sam malo. Malo ste zakasnio. Bili ste vredni, je li bilo mnogo vode? Bilo je do članaka. U podrumu dokle? Do kraja podruma. Do kraja. Da se to često događa ili kad su ovako malo obilni? Pa, svaki put kad padne kiša. Mislim, imate li neko rešenje za to? Pa stavljamo žakove sa peskom na vratima. Samo to? Sada nismo stigli na vreme. Koliko već vremena čistite? Dugo? Pa, evo par sati. A gde izbacite auto u ovo? Kanalizaciju. Tu? A nije mogla da propadne od ozgo ovde? Mislim da je problem što je velika količina vode od jedna i onda ništa ne mi. Dobro. Juče kako je bilo? Isto ili? Juče nisam bio tu tako da ne. Da. Dobro. Evo i drugi komšija radi. Jeste očistili komšija? Mene je bilo tako strašno kao kod njih. Kod njih. Rečio da sam danas stavio neki velen od ove sreća peskom napunjeni, tako da je bilo malo bezbolnije kod mene. Jel problem u svim kućama tako? Ne. Ovde u našoj ulici generalno problem je samo kod nas ovih, znači, 4-5. Pa kako objašnjavate to? Pa evo, pogledajte kako je ulica. Kontrapad. Da, i sve kod vas. Kompletna voda, znači, sa susednih poluka. I susednih poluka, u stvari, da kažem, na ulicu ide. Pošto nemamo gore uličnu kanalizaciju, ova nam je, u stvari, kanalizacija. Sva voda ide na našu stanu. Na onu stanu ne ide. I onda smo u problemu, naravno. Uvek ima neki problem. Slazimo se. Da, tako hvala lepo. Dobro da nije bila veća kiša. Mada i ovo nije bilo malo. Nije bilo malo. Evo, meni je ušlo A još ima? Da. Komš je bio vredniji od vas, izgleda. Je se nešto upropastilo? A vi ste to stavili? Nije, sve to podignuto. Nije ništa strašno. Ali, ništa strašno, ništa strašno, pa nije mogla da primi ovde sve. Pa ne da nije mogla da primi, ja koliko mogu da shvatim celokupnu tu priču, tamo negde postoje verovatno neki lupiri koji je zatvore. Aha. I što je možda i dobro u celoj toj priči, jer nemamo povratne fekalije. Au, to je daleko da, bilo. Da budemo plavljeni, da kažem, kišnicom, čistom onom, čistom vodom, po znacima. Da, da. Tako da je mnogo bezbolnija varijanta za kasnije. Inače, ono da se, kao što je bila prethodne godine, znate sami, ne znam šta je bilo. Dobro.